I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da rešimo zadatak koji glasi: nakon sniženja od 30% cena haljine je 4200 dinara. Koliko je koštala haljina pre popusta? Dakle, kada mi imamo cenu neke haljine, ta cena predstavlja 100% te cene. A ako snizimo cenu haljine za 30%, onda je sada nova cena 70%. Znači, mi imamo u tekstu zadatka da nam kaže da 75% od cene haljine je 4200 dinara. Sad je potrebno ovo da predstavimo nekim matematičkim zapisom. Dakle, 70% prepišemo, a kad imamo u matematici od, mi od menjamo sa puta. 70% od cene, međutim mi tu cenu ne znamo. Ona nam se traži u zadatku, kaže koliko je koštala haljina pre popusta. Mi ne znamo cenu, pa možemo da stavimo umesto te cene neku promenljivu x i rezultat je 4200 dinara. Sad je potrebno bukvalno da rešimo ovu jednačinu po x. Kako možemo ovde da napišemo ovih 70%? Mi možemo 70% da napišemo kao 70 puta, a ovaj znak procenta uvek možemo da promenimo sa razlomkom 1 kroz 100. Neko to voli da napiše kao 70 kroz 100. Ali to nije konačan zapis, zato što 70 i 100 možemo da skratimo sa 10, odnosno ovako da im skratimo po jednu nulu, i to će biti 7/10. Dakle, 70% kada prebacimo u oblik razlomka, to će biti 7/10. I naša jednačina se svodi na jednačinu da je 7/10 puta x jednako 4200. Tako, malo da poboljšamo, da se bolje vidi. I kako odavde dobijemo x? Dakle, odavde će x biti jednako 4200 podeljeno sa 7/10. Mi možemo da sada ovo 4200 napišemo kao 4200 kroz 1, da ga prebacimo u oblik razlomka. Imali bismo da x jednako 4200 kroz 1, ovo podeljeno prebacujemo u puta i ovaj razlomak okrećemo, dakle njegova recipročna vrednost će biti 10/7. X će sada dalje biti jednako. Ovde ćemo izvršiti množenje, ali pre nego što izvršimo množenje da vidimo da li nešto može da se skrati. Imamo 4200 i sedmicu, to možemo da skratimo. Mi znamo da je 42 podeljeno sa 7 jednako 6, što znači da će 4200 podeljeno sa 7 biti 600. Dakle, gore ćemo pisati 600 kad skratimo sa 7, dole 1. I dobijamo da x jednako 600 kroz 1 puta 10 kroz 1. Ovo dole kroz 1 i ne mora da se piše. Dakle, imat ćemo da je x jednako 600 puta 10, bit će 6000. Ajmo da napišemo ovo, 1 puta 1 je 1, dakle bit će 6000 kroz 1, a 6000 kroz 1 je jednostavno 6000. Dakle, cena naše haljine pre popusta je koštala 6000 dinara, a nakon popusta od 30% je koštala 4200. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video, a mi se vidimo uskoro u nekom novom videu. Pozdrav i sve najbolje!